Nalazimo se na kružnom toku gde je Goran Đunić viđen poslednji put. Odande je došao iz onog pravca iz Novog Sada i otišao je u onu fabriku da traži vodu. A salaš na kome je pronađena njegova glava nalazi se tamo. To je taj salaš. U Novom Sadu se održava centralna manifestacija pod nazivom Dan sjećanja na stradale i prognane u Oluji, u kojoj je sa područja Banije, Korduna, Like i Severne Dalmacije proterano više od 220.000 Srba. Neka procena je da je više od 100.000 ljudi upravo u Novom Sadu i da je zbog toga Novi Sad odabran večeras za obeležavanje Dana sećanja na stradale u Oluji. Sa nama su danas preživeli svedoci stradanja koji čuvaju i nama prenose pamćenje. Njihovoj žrtvi i stradanju se klanjamo i naravno pamtimo. Podaci o broju nestali su od 745 do 1000 osoba. Te večeri je nestao još jedan čovek, i to upravo na ovoj manifestaciji. Odvojio se od grupe sa kojom je došao, ušao je u hotel Vojvodina i nestao. Njegovo ime je Goran Đunić. Detektiv Braca Zdravković je o Goranovom nestanku saznao putem Viber grupe Nestali Srbija. Gledao je dugu sliku ovog čoveka i učinilo mu se još tada da se iza tog specifičnog lica i tamnih očiju krije neka neopisiva unutrašnja tuga. Možda i neka tegobna tajna koja je na ovom licu ostavila svoje duboke tragove. Goran Đunić je rođen 7. januara 1974. godine u selu Bočar, blizu Kikinde. Po rečima njegove porodice, kao dete je bio izrazito poslušan i sposoban. Goran kad je bio mali, jako je bio dobar. On je znao da kuva, da pravi gibančice. Mi smo živeli u Novom Miloševu, gde je bila pekara udaljena od naše kuće 2 kilometra. Kad ne dobije hleb, on uzme u mesi gibančice, ja i pokojni muž kad dođemo s posla, upali vatru, skuva paprikaš je znao, gulaš, sve je znao ko jedna žena. Jako je dobar bio i poslušan i vredan. Dragane, vi ste najstariji brat u porodici Đunić. Da. Znači, vaše odrastanje sa braćom je vezano za selo u kome ste živeli. Novom Miloševu. Da. Kako pamtite braću iz tog perioda, konkretno Gorana? On je bio vredan dečko, kao mali. Ja sam stariji od njega, bio je vredan. Koliko ste stariji? Pa neki 15 mjeseci, 16, tako otprilike. Ja sam 72, on je 74, ali ja sam 21. septembra, on je 7. januara rođen. Pa tu ima ne 2 godine, godinu i nešto. Godinu i nešto. Da. Ja sam bio stariji, što kaže i detinjstvo, igrali smo se, družili smo se, a on je bio uvek ložio peć, volao je, bio je uz kuću. Bio je od nas drugčiji. Bio je snalažljiviji, znao da upali... Pametniji, znao da upali peć. Naprimjer, meni nije uspevalo. On je to sve radio u kući. Kuvo je, kad tata i mama radu, kad su putovali u firmu u Livnicu, posle se mama zaposlila
On je sve kući nama spremao. Tata i mama odu da radu, ja i brat se snalazimo sami. Išli smo, veliki snegovi su padali, igrali smo se, djetinjstvo lepo bilo. Imala sam i guske, sam čuvala na ledini, on je pazio i guske. I uvek je brojao i uvek je bio prema meni jako dobar i iskren. Kakav je đak bio? On je bio dobar đak, ali ja sam ga malo kvario. Znaš, pušili smo cigarete, zapaljivali i šta ja znam tako. I ja manem sve to i on je mano. Ali uvek u školu, na primjer, ja čujem, pošto sam ja bio vezan, koji sad, čujem nekoga tu kodiro, on je bio mirniji, nije bio bojđija svađalice i onak ja odem pa uvatim pa istučem, rešim, žao me, uđem, uletim u učionicu. Kao stariji brat, normalno. Da, branio sam ga, on nije teo ni da kaže diro me ovaj, diro ona, ja čujem i onda tako... Nije bio tužibaba? Nije bio, čuto je, nije teo, krio je, nije teo da kaže šta mu se dešava. Ali bio je takav, na primjer, eto u Miloševu dok smo živjeli, mama i tata su radili i on je cepo drva, pošto on sve i palio vatru i sve. On je sikirom sam sebi udario, nije teo, udario je tako ruku i on je zavio, 3 dana se krio. Znači ja sam primetio nešto, on nije teo ni mami, ni tati, ni meni da kaže. Posle je išao i kod lekara, ali nije teo nikom da kaže. Bio je tajanstven. I čutljiv je bio i ako ima neki problem nije teo meni da kaže. Ja sam ga pitao više puta, jel imaš neki problem, šta ti je? Kaže ne. U principu one bitne tajne nije delio ni sa kim. Do koliko godina ste bili u selu i kada se selite za Kikindu? 89. smo došli. Moj tata je dobio stan od Livnice, pošto je radio u Livnicu i bilo nas 2 deca, siromašni smo bili i na neko bodovanje dobili smo stan u Kikindi, pa smo prešli da živimo u Kikindu. Porodica Džuni se preselila u Kikindu. Za Gorana je to bio neki novi početak, koji mu se i nije baš mnogo dopadao. On nije volao promene, volao je konstantu, da stvari postanu onakve kakve su uvek bile. Vi ste tada bili srednja škola? Bio sam mlad, bio sam 17 godina i 9, vala koliko, ne znam mjeseci. Pošto sam ja radio već građevinski poslove, ja sam napustio školu i kako zove, radio sam privatno građevinu. I onda smo došli u Kikindu, tu smo živeli, ja i brat, tu se i Saša rodio, ovaj 3. brat, najmlađi. Posle tog mi smo kao neku kućicu, tata je kupio. Pošto smo bili po Kirijama, u Miloševu tata kupio kućicu, pa smo mi, a to je sve bila divlja gradnja, pa zato i dobio stan, pošto nije naše bilo. Ja sam, kuća ostala, ja sam bio u vojsku i kad sam se vratio, oni su prodali tu kuću. Dao je tom kolegi neke jeftine pare, tata, pošto je bio čovjek siromašan i tako da ja više nisam imao tamo. A tamo sam imao devojku, jednu koju sam volao i oni su zbog te devojke, ja sam mlad teo da je ženim i oni su kuću prodali, ako su došli iz vojske, došao sam i ja onda tu. Mada sam volao tamo. A je li imao tada devojku Goran? Pa imao je drugaricu, ovako devojke imao. Je se hvalio devojkama, jeste delili te tajne? Pa nije bio više, nije on njegovu intimu dok je mlad bio tako priču. Posle stariji kako bio pričao mi. Kao mladić tih burnih 90-ih, Goran je postao fasciniran gradskim mangupima. To su bili momci koji su na sve oko sebe ostavljali snažan utisak letalne energije alfa mužjaka. Goran je poželao da bude kao oni, bar kad je izgled u pitanju. Počeo je redovno da trenira i rezultati su ubrzo počeli da se pokazuju. Zapravo, on je želeo da fascinira jednu devojku koja mu se mnogo dopadala i kojom je želeo da se oženi. 96. godine, ja mislim da je 7. da on se oženio. Da odišao iz kuće, samo odišao kod nje da živi. On se prvo ženi i posle toga odlazi u armiju. Da, malo odlago. Bilo je neko odlaganje, sjećam se da je odlazio već dete, ja mislim da je žena bila trudna i to, pa je pobegao iz vojske, zbog deteta izgleda nešto, tako je bilo. Odjednom je došla vojna policija u mikronaselju u stanu našem. Kao, gdje je brat, i ja sam rekao da on kod žene tamo i tamo ta ulica, dao sam. I on je baš bio tamo, kuvao je kotlić ili roštilj nešto. On je teo da beži, vidio ih je i nije, ostao je predos. I ja sam došao motorom tamo i onda su ga oni odveli. U Niš, u neki vojni zatvor, pritvor. Tamo je naučio da vari, radio je tamo i onda se dešava to da kreće rat. Tamo u Bujanovac prešao u Medveđe. Neprijateljski avioni agresorskih NATO snaga oko 20 časova izvršili su prve raketne napade na našu zemlju.
su ga vala pitali da li bi on teo da ostane u zatvoru, jel to, i on je prihvatio da ode. On je bio tenkista, valjda. Bio je rat, njega prebace Medveđe, Bujanovac. I svi su izginuli, a on kaže, mama, a ja se sakrio u grobnicu, noću sam spavao. Za tadašnje mladiće to je bilo pitanje časti. Međutim, kada se prevrnuo vojni kamion, u kome je bilo 5 vojnika, samo 2 su preživela. Goranove porodici javljeno je da je poginuo. Mene nazove kapetan noću. Kaže, jel to Stan Đunić? Majka Gordana nam treba. Kažem, ja sam, izvolite šta treba. Kaže, majko, nažalost, vaš sin je, kaže, poginuo. Ja sam tako, uzmite, kaže, za smirenje popite. I kažu meni i majci, bio otac živ, kaže, vaš Đunić Goran je poginuo na Košarama. Kakav je to bio osjećaj kada ste čuli da je brat poginuo? Pa je majka izgubila, ona je još onda bila, mi smo bili svi odsečeni. Bilo i na televizoru, ali bila je greška, nije bio Đunić, nego neki Đurić, jel Đumić. On je bio ranjen i u Niškoj bolnici je bio. Potpukovnik Milić, neki je bio, ne znam kako, koji je poginuo, s njime vodnik Milić, ja mislim da je bio taj što je na slike s pištoljem, taj je poginuo u taj Pinzgaver i njih 2 su se provlačili kroz neku magla bila, oni su bili pobegli iz Pinzgavera i kroz neku maglu nedelju dana su tražili da se vrate u njih. I našli su i vratili su se. I kada se vratio, čime se bavio? Pa on kad se vratio, on se bavio, kažem, rušili smo kuće. Građevinom ste se bavili? Da, građevinom, da. Rušili smo kuće stare za gazdu tog našeg Saravolca, on i sad to radi, iz Kikinde. I radili smo, kako se zove, privatno, išli smo po kućama, ljudima smo prekopavali bašte i pokojni otac moj radio te poslove. Plus u Livnicu, kad je došao ovdje u Kikindu, plus išao u Rusko selo, nas vodio, tamo su bašte po pol jutra, kopali smo. Bili smo radno obučeni i ja i brat, voleli smo da radimo. I otac pokojni. I išli smo za gazdu jednog tu Mić Pandura, on ima 2000 jutara njegove zemlje, mi smo iza njega skoro 30 godina i njemu smo obavljali radove. Bio je vredan u poslu? Jako vredan bio i znači on dođe danas s posla, on ide na drugi posao. Koliko put sam mu kazao šta će ti, nemaš 100 djeca, tako da ideš. Idem na posao, došao s posla, ide na drugi posao. Mani se sedi malo odmari. On je non stop bio u pokretu. Svi su ga zvali Cvrle, neki su ga zvali Kobra. Nikad ga nisam ni pitala u stvari što ga zovu Kobra. Možda je bio opasan momak onda, Kobra. Pa jeste, ali nije voleo da čačka ili da dira prvi. Ja sam uvijek pitala moju mamu, pa dobro mama, kakav je bio tata? Kažem, bio je mnogo jak. I ja kažem, pa dobro, ali je bio onako nasilan da je nekog prvi dirao? Kaže, ne. Kad su ga dirali, on je samo uzvratio, ništa tu nije bilo loše, da nagoveštava da je nešto loše. Da li pamtite neku igračku koju vam je on kupio kao otac dok ste bili mali? Pa, voljela sam mnogo automobile. Jel da? Da. I onda mi je kupio jednu crvenu igračkicu, mislim da je dan danas imamo tamo kod dede, jer smo tamo živeli. Crveni auto je bio tako mali i uvek sam se igrala s tim i gde god idem ja sam i u zabavište nosila tu igračku i onda su me pitali, pošto dobro ti si devojčica, zašto ne nosiš neku lutku i ja, pa lepše mi je auto, volim auto. I uvek sam bila tako, gledala sam na tatu jer je on ipak bio muško i glava porodice i onda sam... Imitirali ste tatu? Da, i bukvalno sam tako nosila neke muške stvari i onda... Maštali ste da vozite motor, sigurno? Da, ja sam uvek, kada oni spavaju, onda sam ja imala popodnevnu dremku i onda sam ja sačekala da oni zaspe, da ja mogu da izađem napolje i onda sam sela na motor i onda moj auto stavila nazad i onda kao se mi vozemo. Naravno, kad su oni izašli, nisu me vidjeli na motoru jer bi onda bilo svašta bi bilo, onda ne bi bilo Miško idemo na kolač, nego Miško stani u ćošak i tako. Jel da? I to je znalo da se desi? Da, znao je. On je tako kad su, nisam gledala televizor, to nije bilo to vreme i telefoni i tako to. I onda kad su oni nešto onako psovali, onda sam ja to čula od njih i onda kad se ja igram, onda ja nešto psujem i onda tata, Miško, jel sam ti rekao da ne smiješ da psuješ? Nisam tata, sad nema kolačića. I onda ja tako budem tužna, ne vodi me na kolače. Jeste nekada razgovarali tako kad si bila mala, šta ćeš biti kad porasteš? Pa ja sam uvijek govorila Miću kao tata.
ali ne znam zbog čega, verovatno je on bio taj neki koji je... Uzor. Da, koji mi je bio uzor i htjela sam da budem tako jaka, istetovirana i... I da voziš motore. Uvek sam to govorila, kad porastem bit ću vozač motora. Voleo je motore, voleo je da peca. Voleo je peca velike motore. Da li je voleo da se bavi politikom? Nikad nije bio, sa svima je bio dobar, nije voleo da... On nije pratio ni fudbal, nije pratio ništa, ni sportove, to kao on je bio, samo išao radio. Molila sam ga da ne radi jer je on uvek radio da ima on i da imam i ja. On je uvek govorio, Miško, dok sam ja živ, nemoj da se plašiš ničega. I uvek je onako stajao, nije bio pored mene uvek, ali je uvek stajao tu kao da jeste. Ja sam uvek imala osjećaj da meni ne treba u životu niko. Ne sme mene niko da dira, tu je moj tata, ko sme protiv mog tate. Ali, nažalost, Goranova preterana posvećenost poslu nije naišla na razumevanje i dovela je do raspada njegovog braka. Oni su živeli jedno 6 godina lepog njinog života, šta ja znam, i posle dolazi neki kao konflikt kao sa ženom. Pa tata i mama su se tu razveli na neki... Koje godine je to bilo? ...način. 2003. Treće. Ili 2004. Ja mislim da je bilo 2003. godine. Koliko si godina imala onda? Pa 4. Kako si to doživjela? Pa u suštini, pošto je to je bilo jako misteriozno i jako je bilo... Ja sam imala traume od njihovog razvoda, jako sam dosta dugo grickala i noktiće i piškila sam u krevet i to su strahovi koje sam ja tako vukla do 10. svoje godine i mama bukvalno nije znala šta da radi sa mnom. Ona je njega volila i on nju do dana današnjih volila. Oni su se lepo slagali, ali ženin roditelji nisu znali kako vola da ih rastave. Htjeli su da ga isteru izgleda, po moje nekako nisu znali kako. I ona rekla da on iznajmi kuću, da oni žive sami, da im ne smetu roditelji. Oni njega isteraju, mi prodamo stan i doselili se tu. Tu je bila kuhinja jedna i Goran tu sredi i pređe kod nas. I Snajna majka je bila tu i to malo dete i žena. I žena vidim da idu s taksi, majka se udavala 2 put njeno u rusko selo, vodi je na taksi, idu, dođu i kazala žena neće ona da živi u zajednici, hoće stan. I ja i pokojni muž uzmemo tu braće Subotički, broj 25, od jedne moje prijateljice, kuća koja je prazna. Plaćali smo 25 maraka, jer 50, ne mogu da se setim, kad smo mi tu kuću kupili, 2001. I doće žena danas, doće sutra, jedared je došla i hoće da ide. I šta je bilo između njih? On je nju ošamario i ona do pola puta kod Fodora zove policiju. Bila sam jako tužna jer ja neću više ići na kolačiće s tatom, jer ja neću moći da vidim tatu kad god ja poželim, jer je tata radio i imao je manje vremena za mene. Tužili su ga, dođe meni socijalni rad, hitno treba da idu u zatvor, ovo ono, tu neke priče i ode, dobije u Zrenjanin, Kiš Petar mu je bio advokat i osude ga na 2 godine. Zatvor, sivilo, konstantan mentalni zvuk otvaranja i zatvaranja rešetaka koji čoveka pretvori u dobermana, koji stalno nešto osluškuje, odabrano društvo u koje se morate uklopiti da ne biste postali žrtve. Goran je tek tada shvatio dokle je doveo samog sebe u svom neprihvatanju kraha njegove bajke. I on je tamo iz početka tako tužan bio, išao je sin njemu u posetu i pokojni muž i taj mlađi brat, a ja sam kući bila. Srce da mi pukne. Gde je izdržavao kaznu? U Mitrovici. Bio je kao prvo u polu zatvoren, ali kako je to bilo, posle se dobro vladao, bio u otvoren. Dolazio i kući na vikend kasnije, nije odmah, ali je dolazio. Mi smo slali pakete, ja i pokojni, tata i mama, non stop smo slali. Pokazao se dobar i tamo je radio na nekoj ekonomiji, hranio krave, čistio. Govorio je da je imao neke prijatelje u zatvoru, bilo je tu svakojaki, pričao je i bojđije koji se tuku, i ubice, i tu je bilo svašta. Raznih kalibra i koji rade svašta nešto. Da. Kajao se. Ali su ga novi drugovi brzo naučili da kajanje ne sme da se pokazuje
U zatvoru je naučio šta je to zakon omerte, biti odan i tajanstven, ćutati na samrtnim mukama, po svaku cenu čuvati tajnu, jer tajna i ne bi bila tajna kad je ne bi čuvao za svog druga. Nakon što je odslužio svoju zatvorsku kaznu, Goran je izašao na slobodu i nastavio je da radi građevinske poslove. Na koji način ste vi primetili da njega nešto muči? Pa zato što sam znao taj slučaj i on je meni ispričao šta se desilo, kao i ona, ja nisam, verovao sam i njoj i njemu i počeo je malo kao da pije, dao se malo u alkohol. Još tada? Pio je ono normalno, nije pio svaki dan. Da. A da li je spominjao ćerkicu da mu nedostaje? On Sandru je volao i ona je isto kao on, tvrdoglava, ona je jako tvrdoglava i on je takav bio, on je išao na svoju ruku. Ja kad mu nešto posavjetujem ili mati, on ide kontra. Viđala si se sve ređe i ređe sa ocem, jel da? Da, dolazila sam, čini mi se da je to bio svaki vikend jer sam išla u zabavište. Prvi razred, drugi ne mogu ni se sjetim. I išla sam u školu i onda nisam imala baš toliko vremena. Ni ja za njega, a ni on za mene. On je isto radio. Jeste jedva čekali da se vidite, da budete zajedno i to? Sad se uvek prisjećam kako je o meni. Kaže, pa Miško, hoćeš tata da dođe po tebe, jel si se ti tate uželela? Ja kažem, tata, da, dođi. I onda čujem, samo kad sam čula motor, ja sam znala da je on to. I ja sam tako istrčala iz kuće, bez jakne, bez ičega. Ja, mama, došla je tata. I onda sam ja njega pozvala unutra, jedno par puta, zato što sam mislila da ja mogu njih da pomirim. I pokušavala sam, ja sam se jako trudila da ih pomirim i mama, rekao je tata da te jako voli. Ona kaže, ja, Aleksandra. Ili tako tati, ja, tata, mama te je pozdravila puno i rekla da te puno ljubi. I onda je to njima verovatno i bilo zanimljivo, jer sam ja tako mala pa sam tako pričala. Bravo. Trudila sam se do srednje škole da ih pomirim i onda sam na kraju shvatila da od toga nema ništa. Ja sam bila mala kad sam ja to pokušavala i trudila sam se i ne mogu ja da se petljam baš tako u njihov život. Šta je bilo između njih dvoje, to samo oni sami znaju. Posle toga, posle srednje škole, to jest u toku te srednje škole ja sam načula baš svašta u njihovom braku i čitala sam svašta i nisam htjela da povređujem ni jednu stranu ni drugu stranu jer ja i dalje, koliko god sam ja pročitala i čula, ne verujem baš u to rekla, kazala. Naravno da će tatina strana kazati sve najgore moja mamina stranci, sve najgore od tati. Međutim, to nije bilo tako. Nego, eto, putevi su im se razišli na takav način kakav jesu i jako je baš uticalo na mene. Ličiš na oca? To mi svi kažu, hvala. Ponosna sam na to. I na prezime. I na njega, jer je toliko toga postigao u životu i nije uspeo. On je se dokazivao moje mami. Ja to znam. Zato što kad god sam ja došla, on je uvek, Miško, kako je mama? Je li našla nekog? Rekao, ma kako da je našla? Gde ona da nađe? Kaže on, dobra, čuva je koči u glavi. Rekao, pa mislim da ona treba mene da čuva. Znači, voleo je i dalje mamu, jel da? Da, on je jako patio za mojom mamom i nikom nije govorio. I onda kad se dao u taj alkohol, to smo bili kod mog čike, pa kod njene ćerke na prvi rođendan. I ja kažem, tato, hoćemo ti ja da nazravimo malo da nerviramo babu. Kaže on, hoćemo, Miško, moj, što ne bi. I sad smo mi sedali jedan pored drugog i nazdravili smo i onda smo posle zajedno išli kući. Išli smo da večeramo, pa onda kući i onda sam njega pitala, tato, jel ti još misliš na moju mamu? Kaže on, kako Miško, kako ti je to pitanje? Naravno da mislim još i dalje volim, i dalje čekam. Od rastanka tog već je drugčije se ponašao, nismo mi premaćivali, ali nije već bio taj Goran ko što je nekad bio. Imali smo zajedničkog psa i ja sam njega jako voljela, baš jako. I zvao se Flok. Flok? Da. I tata kad nas je, ja sam uvijek tako, kad nas je ostavio, jer sam ja mislila da nas je on ostavio, u stvari nije, nego nisu se slagali i onda bolje da su se razišli. Mama je spremala večeru i sad ona mene viče da joj uđem da jedem, jer ako mama, slušaj sad ti mene da ti ja nešto kažem, ako može Flok da uđe da večera s nama, onda ću ući, ako ne može, ja ću spavati s njim. I kaže ona, pa ne može Flok, on je pas. I sad ona meni tu objašnjava da je on kjer i da on je za napolje, nije za ono unutra. I ja sam toliko bila ubeđena da će ona meni pustiti da, ako ja budem pozvala tatu i da kažem tati, tata, mama mi ne da Floka da unese unutra, da će ona meni to dozvoliti. I ja sam
kažem, dobra, evo ulazim i išla sam u WC, ali sam uzela mamin telefon i u kupatilu sam pozvala tatu da kažem da mama neće da pusti Floka sa mnom da večera i onda je tata molio mamu da pusti i onda je mama naravno popustila, ne može ona protiv nas dvoje. I posle kad se on, kad je bio u Švajcarskoj i kad je kupio svoju kuću i kad je kupio svog psa, taj prvi pas se baš zvao Flok. I onda kad sam ja došla, kaže, Miško, vidi kuce, ja, kako je slatka. Nije slatka, kaže, to je muško i zove se Flok. A meni srce samo što ne iskoči. Jer znam šta mi predstavlja taj pas. I znam šta mi je značio dok sam bila mala. I znala si razlog zašto se zove Flok, jel da? Da, znala sam. Goran to nije pokazivao, ali je njegova najveća životna želja bila da ima svoju kuću. Kuću koju bi u potpunosti uredio po ukusu žene koju je voleo, ali u kojoj bi on bio domaćin. I on se borio da ostvari tu svoju želju. Želeo je da što više toga priušti svojoj ćerki i jedinici i odlučio je da ode za inostranstvo. Kaže on, Miško moj, ja moram nešto da ti kažem, ja odlazim u Švajcarsku. Ja kažem, pa dobro tata, kako, s kim? Pa s nekim drugarima, nikad mi nije odavao njegove prijatelje. Nisam nikad znala sa kim se druži, sa kim je dobar. Možda to, vidi, možda to iz nekog njegovog razloga. U Švajcarsku je otišao prvi put 15. godine, 2015. 2015. Da. Isto da bi radio građevinske poslove? Ne. Otišao je sa nekim Romima iz Kikinde, to su neki naši drugari bili, samo što su imućni bili u to vreme. Oni su išli pre s kombijima tamo, akumulatori, šta ja znam, gvožđe, u neke otpade je išao radio za njih. U Švajcarskoj? U Nemačkoj. U Nemačkoj? U Nemačku, Austriju, šta znam, iz početka išao tamo. Posle je on, kako išao u te otpade, upoznao je neke šiptare, muslimanske, neke, oni koji držu, neki Mustafa drži u Švajcarsku i u Francusku otpade, jaki ljudi koji su njega zavoleli kao vrednog radnika, videli su ga i rekli su mu, prevari ove, nemoj s njima više da dolaziš, nego ti su samostali, dođi sam. I on je onda išao za te Rome, radio još 1 godinu dana i onda je on otišao sam, bez njih, tamo. Majstor Crla. Hale se gradu, hale se prave. Ovo ono se kazi. Dosta gogi snimanja. Nemaš memorije više. Koliko godina je bio u Švajcarskoj? Pa on je dolazio, išao na 3 mjeseca, vrati se. Znao je, bio snalažljiv, on je znao da ode i da ni ne znam da odišu. Da, njima, Mađarima, da u pasoš mete evre, znam da je govorio, da stavi i onda mu ne upišu da ušu, jer ne upišu da izašu. Tako nešto mučko je malo. I kupio je svoju kuću, jel da? Kupio je kuću, gotovu. Koje godine kupio kuću? Pa 2016. ja mislim da je. On je kupio tu kuću, ja mislim, 2016. Tu je bio kod nas, bio je divan. Nije smeo, valjda, da li se bojio mene ili braću. Nije išao u nikakvo društvo. Kad je otišao tamo, većinom ima Romi, vidjeli su da ima para, a on je dobar. Nije mi nikad priznao, ali ja sam ga nekako u dubini duše poznavala. On je tu kuću kupio da se on dokaže moje mami da se on promijenio jako i nikad nije imao prilike da to i dokaže jer nikad nikom nije ni pričao o tome. I onda je rekao, u jednom trenutku me je pitao, šta misliš, da li bi se tvojoj mami sviđala naša kuća? Uvek govorio naša, nije rekao moja kuća, nego naša, kao moja i njegova. Ja kažem, pa mislim da bi, ali nekako ovde nešto ne poklapa se, mama ne bi voljela ovo. I onda je on, posle drugog susreta, kad smo se videli, kad sam je došla opet kod njega, već to nešto što sam ja rekla da se mami ne bi svidelo, on je to preuredio. I ja sam tu i shvatila da on i dalje voli moju mamu i neki period je imao i njen broj i kaže, vidiš, imam mami broj, mogu da je pozovem. Mi rekao, pa pozovi je, pomirite se. To je još bio taj period kad sam ja mislila da mogu da ih pomirim. Kao vredan radnik, uštedeo je dosta novca, ali nije imao prave prijatelje. Nije bio s nikim, ovaj Hrvat, mrzim ga, nikad nije bio nacionalista. Sa svima bio dobar.
To je najbitnije. I s Romima, sa svima je bio dobar. On je dao zadnje. Znači on sad, na primjer, zaradi pare, dođu ispred dućana, lupam, sednu, on sve šašća. I do zadnjeg. Jednoj toj ženi, neću da imenom, 100 evri da okrene na pijacima da proda garderobu iz Nemačku. On je dao. Ja sam njega koliko puta pitala, sine, jel ti vratila? Pusti, mama. Tako je dobar, vratit će kad ima. I eto tako, šta da vam kažem. Koje godine se vraća iz Švajcarske da počne ovde, znači da se bavi poslovima kojima se bavio? I kojim poslovima se bavio? Kad je mano Švajcarsku, kad je ostavio da nije. Da. Bavio se rušenje kuća. I pre Švajcarske on radio građevinu, rušio kući i sve i onda je otišao u Švajcarsku. Ali kažem sad, 2019. godine je batalio Švajcarsku. Vodio neke drugare ovde iz Kikinde i oni su, neki volili su da mešu alkohol i tamo su bala nešto, ne znam, nešto su i nije posle išao. Ali teo da ide. Imao je dogovor da ide, ali meni je čudno to u Švajcarsku kad je bio zadnji put. Nešto se tamo izdešavalo, nešto se posvađu tamo, čim je vodio nekog tu iz Kikinde, taj mali pijanac, mlad, i od onda nešto je bilo u Švajcarsku, nije teo da mi kaže. A šta je sa tim momkom bilo? Da li je taj momak ostao tamo u Švajcarskoj ili se i on vratio? Ne, nego tu je. Mlad, jako, ima 20 nešto godina, on je teški pijanac. Upo neko društvo, nemam pojma. Tako da od tog dana kad su došli, čudno se i on ponašao jako. Društvo ga je koristilo za korist, ja sam uticala na njega. Nemoj, sine, to da radiš, od društva si ne živi, nađi kakvu ženu, oženi se, imaš kuću. Međutim, kad je poslušao, kad nije. Upao u to društvo. Da li su to bili samo obični građevinski radnici ili su to bili ovako momci koji su skloni nekim incidentima tipa alkohol, tuče po kafanama i tome slično? Pa bilo je, družio se s tim, tuče po kafanama. On nije nikog dirao, a nije dao na sebe. Kad popije malo više, onda je bio, kako da kažem, ako teo da brani druga, ako nekog napadne i nije dao na drugare i na njega. Tu je bio malo agresivan, kako da kažem. Da. Da li je on vama govorio da dok je boravio u Švajcarskoj, recimo, imao kontakt sa nekim svojim prijateljima iz zatvora? Pa govorio je. Oni su, i kad je on tamo radio, obezbeđenje su oni na vratima. Diskoteke? Da, diskoteke, a to su naši Vojvođani koji tamo rade. A taj jedan je među što je s njime bio, iz Mitrovice. A kada se vratio iz Švajcarske, da li je govorio da se sretao sa svojim starim poznanicima iz zatvora? Da, sretao se s jednim, kažem, ali tu iz Vojvodine. Dečko, taj je okej. Mislim, šta je radio u njegovo vreme, ali sad je čovjek miran. Radi neke poslove. U švajcarski radi, baš radi u švajcarski. Znači, ipak je u pitanju Švajcarska. Ko su bili ti ljudi sa kojima se Goran družio i u kakve priče su ga uvukli? Na to pitanje odgovora nema. Iz razgovora sa jednim momkom iz Zrenjanina koji ga je znao, rekao mi je da je imao neki, odnosno da je bio prisutan nekom incidentu kada je jedan dečko, Mađar, nožem isekao ili izbo nekog čoveka. Jeste. Je se to desilo u nekoj kafanskoj tuči ili o čemu se radi tačno? Nije se to desilo u kafanskoj tuči, to je bilo, 21. je to bilo. Moj brat je otišao s tim kolegom kod tog čoveka u kuću i tu ga je moj brat ostavio i otišao, kao navodno u dućan da kupi piće. I kad se moj brat vratio, taj čovek je bio isečen, šake su mu bile isečene. Povređene, isečene nožem, jel da? Da, on ga je, kaže, mučio, taj Mađar je mučio tog čoveka. Moj brat kad se vratio vidio svog isečenog i već i policija je. Javili su, došla je policija. I onda je moj brat kao video pa je bio kao svedok. Kao svedok ili je svedok na sudu? Svedok na sudu, morao da se pojavljiva, dobio pozive da kaže šta je bilo. I kako je rešeno to? Pa to još postupak traje, to nije još ništa. Dobio je poziv kući da je kako se desilo to u šaku, da mu je sekao s nožom, da ga je tuko,
da ga udaro, šta ja znam, teže telesne povrede, ne lake. A da li je taj čovjek, naravno, pretpostavljam, preživeo, jel da? Jeste, čovjek je živ. Gde se sada nalazi? Taj čovjek se sad trenutno nalazi u Kikindi u domu. U domu. Pošto on čovjek stariji ima. 60. A šta je sa ovim momkom koji ga je povredio, jer je on u zatvoru ili je na slobodi? Ne, on je na slobodi. Moj brat je vikao uvek treba da ide u zatvor, ali međutim, eto, on se zaposlio u TIS automotive u Kikindi, radi nikom ništa, bavi se tako s tim. Koliko godina ima taj Mađar? Pa ima preko 33-4 godine, otprilike. Da li on važi za problematičnog čoveka? Mislim, cijel grad ga zna da je problematičan. U kom smislu? Nasilnik? Šta? Pa hoće kad popije da bude nasilnik, koristi, kažem, opojne te sredstva neka. Tipa skank i tome slično? Pa tipa marihuana i ima te malo teže droge sigurno. Čovjek je siromašan, ali uvek ima da pije. Uvek ima i dok nije radio, uvek novac ima. Jel ga neko... A nakon tog događaja koji se desio i zbog koga je posle bio svedok na tom suđenju, da li nastavlja druženje ili prestaje da se druži sa Mađarom? Non-stop nastavlja druženje. Ja sam ga kritikovao koliko puta, kao brat, odem tu Ćelobašte, su ti Mađari. Znači i dalje su drugovi? Jeste. I oni dođu, on kad spava, oni dođu i od dve duga. Kao da on kako je vidi ide s njim. Tako je bio nekako, ja kažem, više je volao njih nego nas u zadnje vreme. Šta ste mu govorili tada? Ja sam mu govorio, mani se, to su problematični momci, pijanci, zadužuju se pare, ovo ono, navuče da te natruli led, šta ti to treba, ti si bio neko i nešto, šta sad najgorim se družiš. Ja i majka smo išli par puta i policija nas udaljavala, dobijali smo udaljenje od kuće, on je zvao policiju na nas zbog njegovih drugara. Ja sam koliko puta ulazio, istero sam i napolje od njega i izbacim mi sve napolje i on zove policiju na nas. Ko su bili još njegovi drugovi, osim tih građevinskih radnika? Družio se sa dva Roma, ocom i sinom, Romima se družio. Bili su mu komšiji, on je kupio tu ulicu kuću i preko puta treća kuća s te strane. On se s njima u zadnje vreme združio, baš ono, tamo je išao, nekad i prespava kod njih. Oni nisu bili pijanci, jel da? Nisu, oni popije taj sin, ali oni su držali jednog u kiriju tu pijanca, Mađar je isto bio, kao moj brat je kod njega dolazio navodno i s njima. I onda su šta radili? Moj brat donese pare, kupi im da jedu, da piju i koristili su ga i držali su ga radi toga, sigurno. I dokle je trajalo to druženje? Do zadnjeg dana. Život ovog čoveka urezao je u njegovu dušu duboke ožiljke i on je pokleknuo. Nemoćan da se nosi sa grižom savjesti i patnjom. Razočarenje ga je peklo više nego alkohol, koji je sve češće koristio kao anestetik za emocije. On je jedare, društvo ga je naredilo da nazove policiju. Policija je meni kao majci zabranila da ja nemam pravo. On je punoletan, sve ja sam kazala i policiji, ja ću poginuti za moga sina. Ja sam majka bez obzira, hoću stati na put da bude čovek koji ovi dvoji braća. I da se batali tog društva, jer ti rade s drogom i problematični su u ovoj Kikindi. Međutim, nije me slušao. Mi smo žrtve. Ja celu noć nisam spavala, sin dođe iz drugu, upali kola, idemo da vidimo dalje kući. I onda više puta ga i nagrdim. Žao mi je najviše što sam ga jedare. Šamar sam mu dala. To je najviše, ali šta ću? Kako ste se vi lično osjećali što je vaš brat u takvom društvu i što ima takav porok? Jako teško. I ja i majka, i mi smo odlazili i ja nisam mogu to da sebi dopustim. Svi znaju u Kikindu šta je on bio i ko je bio. On, ja i brat, mi smo bili za njega ništa. Kad sam ja vidio čemu to vodi, ja sam i majci koliko puta govorio, on ako tako nastavi da to radi, dugo tako neće živjeti. Ja sam, ko da sam nešto predošćio. Teško mi bilo, legnem da spavam, non stop se okrećem, mislim na njega, odem u firmu, radim, mislim o njemu. Ja idem iz druge smene u 10 sati, ja moram da odem tamo da vidim gdje je on, je li živ, je li zdrav. On dođe kući, odnese mu da jede, nekad je kući, nekad nije. Po 2-3 dana ne dođe, spava tamo. Nisam ja ni znao odmah da on tamo. Tako uvek sam ga tražio, kao da sam mu bio otac. Tako i sad sam a ovaj mlađi brat, on nije tako vezan, ali ja sam za njih sve bio. Tako nas je otac učio. Da li je
vaš brat uvek imao mobilni telefon? Prvo je imao, kako zove, sve skupe telefone. Ja sam mu dao koliko puta, pošto sam ja bi 10 godina u VIP je bio, i onda ja uzmem pa nekad imam po 2 telefona, pa mu dam. U zadnje vreme kad sam vidio, evo ti telefon da imam. Ti njegovi drugari napiju ga šta su radili, nemam pojma, i ukradu mu telefon. Tako da su mu 2-3 telefona ukrali, šta da mu dam, znam da će to da ode. Ti zajedno s njime što piju, oni mu to i ukradu i produ, šta radu. I onda je nosio neke njegove male telefone, je imao neki kao jeftine. I onda jedno vreme nije imao telefon, nema karticu, Tako se, i onda kad sam mu ja kupio i karticu i to opet nestane, ukradu mu ili šta ja znam. Tako i onda je batalio, tako je, ne interesuje ga ni telefon, ništa, tako je išao. Tada, tako je išao i radio, da ga ne bi možda ja i majka smarali. Ko zna, mi smo proveravali, di si, šta si, našao. 7. avgust 2022. godine. Na Viber grupi Nestali Srbija objavljena je Goranova fotografija. Detektiv Braca je još tada znao da se ova priča neće dobro završiti. Kada ste posljednji put vidjeli brata i koja je to situacija bila, koje su to okolnosti bile? Vidio sam ga 3. avgusta, uveče sam ga vidio, ja sam kolima prolazio, bilo nekih 9:30 uveče. Vidio sam ga kod tog druga jednog, ali taj je naš komšije zgrade, stariji čovjek, žena ga manula, na prozor je bio kod njega, viko je, lupo je. Komšo zove tog komša, pošto taj čovjek ima isto 60 i nešto godina, držao u ruci kesu limenke piva imao, 4-5, i pio je, guranu je pio. I ja stanem s kolima i kažem, Gorane, šta radiš? A čujem onaj, odande čovjek kaže, idi kao umoran sam, hoću da spavam, a on je teo vala da uđe kod njega unutra. I ja otvorim prozor, kažem, ajde Gorane, šta ti je, ajde da te nosim kući, popio si, ideš kući. I on kaže, ma idi ti tvojim putom, ja neću kao naš. To mi je malo krivo bilo, ja sam iskočio iz kola, i krenuo sam prema njemu, i onda se on tu trgo malo kao, nikad nije tako reagovao, poplašio kao i okrenuo se i krenuo je da ide kući. I ja sednem u auto, odem kod mami i kažem, rekao šta da radimo, ne znam. I on je otišao kod mlađeg brata, to je bio 3. I tamo je počeo da plače, da kako vi mene ste odbacili, kao brat me otero, ja kao ne volim što on pije. I onda mu i taj mlađi brat isto kazao, to znam njegove reči, kako te nije sramota, sramotiš nas. To je bio 3. avgust. Šta se tačno desilo 4. avgusta? Gde i sa kim on odlazi? Pa mi nismo znali da je on uopšte otišao 4. Nismo znali za njegov odlazak. 4. navodno je otišao kao sa dvoje kolege, komšije njegove, u Novi Sad preko neke stranke. Na obeležavanje dana Oluje, ja mislim da je bilo. Ne mogu da se sjetim, neka stranka je držala. I oni su bili u autobusima iz Kikinde, imena i prezimena upisana i ulazili su u autobus, dobijali su brojeve nekih telefona i išli su u Novom Sadu na neki skup. Održavanje je bilo neke dana Oluje, proslave neke, nemam pojma ni ja. Mi nismo ni znali da on otišao 4. Ta slika, kad mi je Čika pričao, uopšte nisam mogla da zamislim u glavi zato što ne liči to meni na njega. Jer on ne ide na nikakva obeležavanja, jer tako na neke skupove nikad nije išao, nikad nije ni prisustvovao. I bilo mi je sve to tako jako sumljivo. Saznajemo 7. od komšija, ti koji su ga odveli, da je on ostao, da se nije ni vratio. 3 dana posle odlaska? Da. Znači 7. otprilike ja saznajem od njih da je on otišao i da se nije vratio. Još ja kažem, kako vas nije sramota, kakvi ste vi ljudi, da niste došli, da ste noću javili. Kažem, mi smo oko 11 sati noću se vratili autobusom. Što niste zvonili, lupali, da znaš i telefon da ste zvali. Oni su se samo meni nasmejali, onako kao da znate U početku nisam ni verovala, zato što ja znam da je on snalažljiv bio i da to nije on. Nema ga jedno veče, nema drugo veče, 3. ja kažem prijavi sine u policiji. I onda je sin prijavio. I otišao je sin u Novi Sad, zalepio te njegove slike, da je nestanak, da nam se jave, otišao sin i u bolnice smo tražili mi u Novom Sadu.
i kazali kakva vam je to ideja, zašto vi tražite, mi bi vama javili ako se nešto desilo. Da li je samo on falio iz autobusa ili je još neko ostao? Pa ostale su još neke devojke, posle sam ja čuo priču da ostale su neke 3 devojke iz Kikinde, ali one su se vratile sopstvenim autom. One su se javile da ostaju. On se nikom nije javio da ostaje, nikom. Niko nije iz ekipe znao da će on da ostane tamo. Navodno, oni su meni rekli da on hoće u neki hotel Vojvodina u Novi Sad i tu je nesto. Oni su ga kao navodno tražili, njega nema. I nikom nisu javili, oni se vratili kući. Ono što znamo je da je Goran ušao u hotel Vojvodina u potrazi za toaletom, ali taj veliki stari hotel ima još jedan izlaz. I niko se nije bavio teorijom da je Goran možda baš tuda izašao. I kroz niz prolaza otišao u nepoznatom pravcu iz nepoznatih razloga. Zašto je on to uradio? To je još uvek velika misterija. Da li je išao da se sa nekim sastane ili je odlučio da pešice ode kući do Kikinde, shvativši da autobus za Kikindu neće skoro krenuti nazad. I vi ste zabrinuti, šta preduzimate? Da li prijavljujete policiji? Kome prijavljujete? Taj tip je meni rekao da ne idem u policiju, nego da sačekamo do ujutru. Izvinite, koji tip? Ta 2 što su ga odveli, ta 2 Roma. Oni su mi rekli da ne zovem policiju, jer ako čovečevi 3 dana, koliko 4 prošlo, brata mi nema, ja da ne zovem policiju. I šta ste uradili? Odmah sam otišao u policiju, odmah to veče. Oni su mi rekli kao da idem ujutru. Ja sam ga odgurno i kazao sam, ne daj Bože nešto da se desi mom bratu, gotovi ste svi. Ja sam otišao u policiju i došao je neki inspektor u civilno, u Kikindu, kad sam to, i onda sam davao opis oči, kakve ima, koliko je visok, kaki je, u čega je bio obučen, ja nisam ni znao. Pa su ti davali izjavu, oni su mu dali garderobu, u čega je bio, jer oni su ga i odveli. A čuo sam od ljudi drugi da su ga da je to više nasilno urađeno. Dali su mu patike, nije imao patike, bio sve staro, on je vala radio taj dan, šta je, i oni su ga odveli kući, on je bio već malo popio. Odveli su ga kući i skinuli ga, obukli ga, tako ko da nije imao volje da ide. Drugi ljudi su mi rekli da nije teo da ide uopšte. Dali su mu neko vin da popije i onda se on tu. U tom periodu traganja, pitanja policije i sve, da li pitate i pokušavate da na još neki način saznate šta je moglo biti sa bratom? Da, ja i brat moj rođeni mlađi smo bili kod jedne žene u Kikindu Vidovite i Snajka da pitamo, ajde da probamo tu, niko nije znao ništa, da pitamo nju da li ona. Ona je žena nama rekla, gledala u neke karte, u neku vodu mi je rekla da prenoći kod brata u kuću. Ja sam to njoj ujutru i ona nam je pričala. Rekla je da, kako se zove, moj brat je živ, da je zarobljen negdje okolinu Zrenjanina na nekom salašu. Mi smo ostali bez teksta, i govorila je sve, kako je čučao, vezan je bio, davali su mu da jede, ali je bio mnogo nešto znao o nekim stvarima i nisu smjeli da ga puste, zato što znaju da hoće da izda. Nešto je video, po mom nešto je tamo video i držali su ga tako zarobljenog. 2 dana nakon objave nestanka, Dragan Đunić dobije informaciju da je Goran viđen u okolini Zrenjanina. 9. sam ja otišao u policiju ujutro da pitam i zove mene tip iz Kikinde, kolega koji je komšija našu zgradu bio. Dragane, ti si, ja rekao, da, ko je to? A ja sve čekam da neko zove da ga vidio, pošto smo dali slike da je nesto. To je prvi trag bio Goranov iz Novog Sada, 5. On ga vidio, znači, kad ideš iz Kaća prema Debelom Ladu, ima s desne strane veliki jedan salaš bele i produžetku još jedan. Tu je neki iz Novog Sada, Crnogorac je on, rodom iz Crne Gore, ali u Novi Sad živi, on drži taj salaš. To je pre bio neki prenoćišta su bila. Ljudi koji su ga videli su pomislili da je on došao tu da bi radio građevinske poslove i nisu mu se javili. To je bila velika greška, jer sada bismo znali njegove namere. Naravno, ako je to uopšte bio Goran. Ali taj Mirko iz Kikinde, kad sam ja bio u Supu, kad je zvao, on je rekao meni da je vidio Gorana 5. u 9 sati tu. I kad se vraćao kući u 3 sata posle podne, na isto mesto, ništa nije stigo. I on kaže, meni se čini da on hoće negdje da zanoći. Jer to je već bilo 3 posle podne, kao, Jerko, kako ti je delo, što nisi stao? I kaže, ja se izvinjavam, nisam ga pokupio, tako. Ja sam mislio da on tu nešto radi. I to se on sigurno kaje i sad za to. I kažem,
mi smo s koridorima, odmah ujutro sam ja krenuo s kolima sa Snajkom, tamo smo krenuli i tačno me navigacija odvela i tu je stalo, tačno sam vidio salaš. O kom salašu je reč? Salaš se zove Promansa, se zvao, neka Promansa. Imam ja i njegov broj telefona. Dobro. On je čovjek nas zvao i kaže da je moj brat tu bio. Krvave su mu, kaže, oči bile, trezan je bio od nespavanja i to veče kaže da je i popio. I onda je on ispričao tom čovjeku kako je on ostao u Novom Sadu. Kaže, odšao sam da kupim pljeskavicu, tako su bile reči, čovjek što mi je rekao i drugari su otišli. Autobusi su otišli dok sam se vratio i kaže, ja sam se uputio noću peške, znači 4. i stigo je, prošao je Kać raskrsnicu, tu se je već i otreznio i dok je došao do salaša bio trezan čovjek, kaže. Sve je znao, znači bio svestan, bio sve, ja kajem je se gubio ili nešto, kaže svestan je bio, pričao sve, ali nije tražio uopšte telefon, samo tražio vodu. Sin je 20 dana njega od onog dana trago kolima. Kad je radio u prvu ide posle podne, kad u drugu ujutro rano u 7 sati on i taj drug idu i viko je sin Gorane, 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 da je bio promuko. Ovi drugi, pored tog salaša, kaže nikako mi nismo vidjeli takvog tipa, nije ni bio. Ti su mi malo bili sumnjivi. Tu je bio jedan Mađar plavi, kaže na mene, kad sam izašao iz škola, kaže se ja ti od nekod znam. Ja ga gledam, nikad ga u životu nisam vidio. Otkud on mene zna, ono možda kaže znam ja tog brata. Ja gledam u njega. Taj mi je malo bio sumnjiv. I onda ja sam seo u auto, ajde nisu vidjeli, idemo mi kao ako saznate nešto javite. Kao imate te brojeve, pa smo dali. I mi smo otišli, oni su me rekli da idem tamo, stari Zrenjaninski put, kad idete sad za Tisu, Zrenjaninski put pa ima desno, ima neko jezerce. Uputili su mi da idem tamo na neka 2 napuštena salaša, tamo su oni vidjeli neko da spava. I ja odem tamo s tom Snajkinom ćerkom i oni već tamo bili. Oni su prečicu ledinom došli dotle. Oni su meni od prvog dana to sumnjivi, a možda ovaj čovjek što mu dao vode, s njima nema nikakve veze. Oni ne zna možda. Jedan je bio crni, krupan Rom, taj kao gazda što je njim bio, a jedan je bio taj Mađar i jedan drugi isto manji Mađar. I ja odem, oni otvaru prozore iz te kućice i iz kuće. I kažu, ti si došao opet u Jerko, da, pa di je on? Kaže, pa tamo na onaj idi vidi. Meni to bilo sumljivo i ja odem tamo s tom malom i nema ništa. Nema sve neki salaši napušteni, zaključani. Znaš, ja vidim da nešto tu, ali i prate me, non stop su me pratili. Čime su vas pratili? Kolima, pešice, kako? Kolima. Imali su džip, bio je jedan džip crne boje, ja mislim da je bio Pajero ili Mitsubishi neki, bio džip, to je bio tog crnog krupnog, i bio je jedan beli auto, ja mislim da je bilo Golf 2, tako nešto, jel Golf 2, ja mislim da je bilo. Oni su meni od prvog dana sumljivi, ima neki kravari, 2 starija čoveka čuvu krave i ja ih pitam. Kaže, ti momci što su te tamo poslali, to su, kaže, mafijaši, lopovi, kradu ovce od nas, od ovog, od onog i oni tamo su, gdje su mene poslali, tamo ima sakrivene ovce, kradene. I oni su meni sumljivi i onda na taj salaš gdje se to desilo, sad nestanak brata, i taj je čoban i taj s ovcama radi. Svi su se čudili kako čovek može tek tako da nestane. A onda je 25. avgusta jedna nova vest odjeknula kao bomba. Policija je u jednoj vikendici kod Zrenjanina, na putu za Elemir, pronašla obezglavljeno telo NN osobe. A čitav slučaj prijavio vlasnik druge vikendice, kome su njegovi psi doneli na prag ljudsku glavu u fazi raspadanja. I svi su mislili da je u pitanju pastir deda Ivan, koji je još pre nekoliko dana otišao sa stokom na ispašu i nije se pojavljivao. Međutim, ne radi se o deda Ivanu, deda Ivan je živ. A je li neko prijavio da ste vi nestali? Jel vi imate porodicu? Pa ja imam decu. A jel oni nisu prijavili da ste vi nestali? Pa odakle onda ta informacija da ste to vi? Jel vas neko traži? Jel bila danas policija ovde kod vas? Ja pojma nemam. Ja sam ceo dan s ovcama napolje. A gde čuvate ovce? Pa tu, u Otari. A kažite mi, je li to ovo, pošto su novinari slikali ovo mesto, ovde nije se desilo ubistvo? Ne. A znate li gde se to desilo? Tu ima napred jedna drvena kapija, vidjet ćete. Sad mogu da vam objasnim. To je ovako, kad idete putem. Dobro. I skrenete na Čačanik. Dobro. I odmah posle Jarka, odmah prva
desno i tu. A jeste li čuli nešto o tom ubistvu? Šta ste čuli? Ništa. I nisam verovala u to dok me Čika nije pozvao. I kaže, našli su obezglavljeno telo kod Zrenjanina. Kada je izašla vest da je upravo kod tih salaša pronađen obezglavljeni leš, šta ste vi pomislili u tom trenutku? Nisam ni verovao da je on bio to. Mene je inspektorka Žarki zvala i rekla je da je pronađen leš. Nisu znali da je moj brat, nisu znali ništa. I ujutru me je zvao inspektor iz Zrenjanina da dođem kod njega. I ja sam upalio auto i otišao sam s kolegom i mojim smo otišli i ulazim unutra i sedao je inspektor, jedan mali nabijen i kaže to je to. Pogledao me, crta lica, kaže to je to. Ja gledam kakva crta lica, znaš, kaže to je to, 90%. Ja kažem šta 90%, kaže pa 90% da je to vaš brat. Da li imate vi žive roditelje nekog, Jorko ima majku? Kao super, kao da uradimo DNK na majku. I došli su neki čovek u civilno iz Kikinde, ja mislim da je bio neka crna žena i vadili su mami iz usta, su radili bris. A nije nam ni stigo izveštaj, nego su rekli telo da dođemo da preuzmemo. Uvek sam živjela u nadi. Dolazili su i novinari iz Blic, iz Zalo, iz Kikinde. Ispitivali mene, ja kažem, ja smatram da će on meni se pojaviti i doći. Međutim, eto šta se desilo. Tužnu vest sam dobila da ne spavam već 2-3 meseca, a bolujemo srca i šećer imam i pritisak veliki. Šta da radim, nemam snage više. Ne mili mi se ovaj život bez moga Gorana. Da li je to bio zov sudbine ili splet kobnih okolnosti koji su Gorana Đunića odveli na put bez povratka? Detektiv Braca je otišao na to mesto, ali u vikendicama i na salašima nije bilo nikog, ni ljudi, ni pasa. Samo jato nekih čudnih vrana koje lete u krug. Goran Đunić je iz pravca one fabrike prešao ovde na teritoriju ovih salaša. I kretao se, znači, ovim putem i otišao je u ovom pravcu, putem onih oranica u pravcu Bagremove šume. Tamo je najverovatnije i pronađen. Da li je Goran u potrazi za vodom tog vrelog avgustovskog dana došao u hladovinu ovog šumarka, sklupčao se i preminuo usled dehidratacije? Ili postoji tu i neka druga priča? Posle sahrane sam otišla jednom sama na groblje i sela sam i ne znam, i dalje nisam mogla da verujem, ali vidim njegovo ime, prezime. Došlo mi nekako onako u glavi kao da je on meni šapnuo da mu je jako teško i da želi napolje odatle. Imali ste tako neki osjećaj, kao da ste čuli neki glas? Da, ko da je on to meni rekao, da Miško ne treba da se brineš. Tako mi je prošlo sad, da li je to moj tako reagovao na to ili sam stvarno tako čula. Ja ne sjećam se u prilike šta se desilo taj dan, ali ja se sjećam da sam otišla svesna na groblje i bila sam i trudila sam se da pričam s njim sve ono što nisam mogla da mu kažem za ovih par mjeseci kad se nismo videli, da mu se ispovedam kao i ranije što sam uradila
i da mu kažem da sam i dalje jako jaka. Jako mi je lepo kad odem na groblje jer se ispričam s njim. Imam neki osjećaj da sedi pored mene, da se zajedno smejemo. Bukvalno sada mu prepričam kad odem ili, na primjer, ako ne idem danas, otiću sutra i sve ću mu ispričati šta mi se desilo prethodnih dana. Ispričat ćete i ovaj događaj i ovaj intervju. Da, sve ću mu ispričati. On ne podržava ovako nešto, ali opet sam to uradila zbog njega. Pozdravite ga onda od mene i recite mu da se trudimo da se sazna istina o njemu, kakva god da je. Hoću. Porodica još uvijek nije dobila obdukcioni nalaz, a Goran je sahranjen na pravoslavnom groblju u Kikindi. Dragan, Goranov brat, i ja smo obišli groblje gdje je sahranjen Goran. On je sahranjen pored oca, po Draganovom kazivanju, sahranjen je bez glave. Obično čovjek kada ode na groblje osjeti neki mir i spokoj. Ovdje se osjećala neka energija kao da kruži oko tog dela groblja gdje je sahranjen Goran i kao da traži istinu o njegovoj smrti. Položio sam ružu na Goranov grob i imao sam utisak kao da se skupila u pupoljak, jer je i cvet osjetio prisustvo neke negativne energije. Mislim da Goran i na onom svetu nema mira. Da li ste došli do nekog zaključka šta bi u stvari moglo da se desi vašem bratu, kao neka pretpostavka lično vaša? Pa lično mojem, znam, nikom nije nikad dužan bio i to i ne verujem da se zaduživo, ne verujem. Nešto je sigurno video negdje što nije smeo da vidi i ja mislim da ga neko zato isklonio. Možda nije išao slučajno nešto da traži vodu pa je vidio možda nešto da se tu radi pa su ga uvatili, zarobili. Jer jedan čovjek ne bi mogao, dva da ga, nema šanse. On je i vežbio i pobegao bi i ne bi stao, ne znam, i zna da se bori, to je bilo sigurno više ljudi. Meni je lično žao što istraga o Goranovoj smrti faktički više i ne postoji. Od početka nisam verovala da je on to nestao i ni dalje ne verujem i neću verovati, ne znam do kojeg perioda, ni u taj DNK ne verujem ni u šta. Nisu mi se spojili i dalje kocki, imam 1000 pitanja i za njega i za sve ostale. Ja mislim da je ovo teško ubistvo moga sina. To sam ubeđena pred Bogom, pred ovom Vladom mogu stati, glavu svoju mogu dati za mog sina da ga je neko ubio. Oni su meni rekli kao glava samo da mu fali, da je odsečena i da je nađeno, nije. To je skroz ovako. Znači, ja mislim da su mu i ruke, nisam vidio ramena. Ja mislim kako su mu ruke bilo onako pa su nazad bile. Ja ramena njegova na rame imate to važu, ja nisam ne vidio to. Njemu je više od glave odsečeno. Prirodna smrt nije, jer od ničega nije on bolovo. Nikad neki lek nije popio za 47 godina. Da ga je neko smako pa se sakriva. To sam ja i kazala i u Novom Sadu preko telefona i ovoj policiji. Zašto, reko, kako vas nije zataškavate ubistvo moga sina? Ćutali su. Pošto institucije ne žele da se bave ovim slučajem, detektiv Brac je odlučio da se obrati nekim drugim institucijama. Detektiv Brac je kontaktirao vedskog astrologa Ramiksa iz Tuzle i zamolio ga je da uradi vedski čart za muškarca rođenog 7.1.1974. godine u podne u selu Bočar. Nedugo zatim Ramiks ga je pozvao i rekao da je dobio veoma bizarne rezultate. Pozdrav svima iz Tuzle. Ovdje imamo vedski čart koji nam otkriva detalje u vezi njegove bizarne smrti. Dakle, prije svega ovdje imamo Aries ascendant koji definiše njegovu vanjsku pojavu i ličnost sa Marsom u prvoj kući Ašvini. Dakle, imamo tip ličnosti arijevski, vrlo borben, sa Marsom u Kecu, dakle vrlo nestrpljiv, vrlo agilan, vrlo ratoboran i uvijek spreman na fizički sukob. U zoni komunikologije prvi crni krug imamo 3 planeta, dakle imamo mjesec mentalni sklop u Ardra, Ketu nultu rezonancu i retrogradni Saturn u Mriksira nakšetri. Mjesec mentalni sklop mu određuje
da je on bio svadljiv, dakle volio je da se svađa i uvijek je bio ratoboran što se tiče načina njegovog izražavanja i priče. Također Ketu i Saturn imamo u Mriksira Nakšatri, radoznalost i jednu negativnu kombinaciju energija. Zatim imamo Jupiter i Veneru retrogradno u 10. kući Capricorn Šravana. Capricorn je naravno država i sistem, Šravana su službe i tipovi ljudi koji barataju informacijama i obradom informacija, dakle obavještajne službe i tako to, jer simbol Šravane je naravno uho. Dalje imamo u 9. kući vezano za inostranstvo 3 planeta, Sunce i Merkur u Purvašada, energija prvi svjedok, pravda i istina, u Zrahu u Mula, duboka istraga. Također tu postoji jedna kombinacija negativnih okolnosti koja ga je na kraju i koštala života. Od 3. do 6. augusta 2022. godine bio u kombinaciji Saturn-Jupiter-Jupiter, Saturn-Saturn. Dakle, ovdje imamo kombinacije koje stavljaju u poziciju svjedoka u vezi nekih bizarnih slučajeva, također konekciju na inostranstvo, dakle za osobe iz inostranstva, i u kombinaciji retrogradni Saturn u Mriksira, u Gemini uz mjesecu Ardra, to znači da je imao neke vijesti od senzacije, informacije koje su bom i koje razotkrivaju mnogo toga vezanog za neke slučajeve čiji je on bio svjedok zbog 2 planete u Purvašada Nakšatri. Dakle, on se našao kao svjedok u određenim situacijama ili je jednostavno dobio pristup nekim informacijama kojima nije dorastao. Retrogradni Saturn u njegovom natalu u grlenoj čakri Gemini govori da je on imao životnu lekciju, karmički test u energiji zakon šutnje. Dakle, ne vidim, ne čujem, ne govorim, osim samo po potrebi kad je to krajnje neophodno. Međutim, zbog njegovog mjeseca u Ardra tu vidimo da je i on bio tip osobe što na umu, to na drumu. Iako mu je Saturn kroz život mnogo puta slao tu lekciju, da ono o čemu ne treba da govori, ako bude govorio, on će uvijek izazvati splet okolnosti negativan za sebe. U kombinaciji tog dana imamo aktivirani Jupiter, dakle u Capricornu država, sudstvo, svjedočenje, Šravana, informacija, svjedok. Međutim, nekako je u taj proces uključene su osobe iz inostranstva zbog 9. kuće, Purvašada, prvi svjedok. Tako da on prema svim kombinacijama tog dana je jednostavno uklonjen da ne bi svjedočio ili iznio neka zvučnija imena u procesu kojima to nikako ni pošto nije odgovaralo. Lekcija ovog retrogradnog Saturna za njega je bila bukvalno zakon šutnje. Međutim, nije htio da šuti, tako da ovaj retrogradni Saturn koji ide u rikverc, to je bukvalno kreiralo splet događaja gdje ga je neko bukvalno uzeo za rukav i povukao nazad. Specifičnije u Gemini grlenoj čakri, ovdje imamo manifest toga da je on odvojen od mogućnosti da govori i svjedoči. Znači, u energiji koja je za njega bila životna lekcija, ne vidim, ne čujem, ne govorim, on je bukvalno od strane nekoga koji je moćniji ili zlobniji od njega, odvojen od mogućnosti da čuje, da vidi i da govori. To je bio manifest poruke samog čina njegove smrti. Jednostavno tu ga je neko presreo i odvojio od mogućnosti da priča, a pogotovo što je u pitanju Gemini, dakle taj grleni dio, ta grlena čakra, vrat i glasne žice. Ovdje imamo manifest toga da je jednostavno neko tu organizovao njegovo ubistvo. To je ta poruka koju su ostavili njegovi ubice, da sa ovakvim činom više ne može ni da čuje, ni da govori, ni da svjedoči. Također imamo u 10. kući Capricorn Šravana retrogradnu Veneru. Ovo upućuje na to da u procesu njegovog svjedočenja ili izlaska u sudski proces imamo uključenu žensku osobu uz Jupiter njenog partnera koji je također u Šravana, dakle u obavještajnim nekim službama. I na kraju Ketu govori o tome da je to sve odrađeno pod velom noći, pod velom sjene, pod velom tajne. Tako da daljom istragom jednostavno neko ko ima Sunce i Merkur u Purvašada, dakle neko ko dominira kao advokat, svjedok i u takvim stvarima, taj ima energiju da sve to razotkrije. Tako da daljom istragom treba provjeriti
kome to nije odgovaralo da on svjedoči i na taj način će se doći do imena i prezimena njegovih ubica. Toliko od mene za sada, pa se čujemo drugi put. Stare tajne imaju duge senke, kaže jedna engleska narodna poslovica. Po beogradskim kafanama kruži priča da je Goran znao za ubistvo jednog Mađara koji je bačen u bunar u blizini Zrenjanina. Da li je to istina ili samo kafanski trač? Možda nikada nećemo saznati. Goranovu kuću je pokazao meni i otvorio naravno ulazna vrata njegov rođeni brat Dragan. Dobro. Žena, on je nju voli. Ona je sad, ja kad dođem obiđem svaki dan, ali ne mogu uvek. Sama kuća ko kuća je upravo delovala kao da je u njoj živeo neko ko nije vodio mnogo računa o uređenosti iste, po stvarima i po gomili pivskih boca, kao da je u njoj boravio čovek koji je bukvalno živeo od danas do sutra i kome je bilo bitno da ima za bocu piva, sve ostalo ako se nađe, našlo se. A ono što je meni onako najviše smetalo, to je boja zidova. Mene čudi da je Goran kao građevinac odabrao tu boju. Čovjek treba da boravi u nekom prostoru koji ga opušta, koji mu daje mir. Crvena boja sama po sebi kod većine ljudi na neki način budi agresiju. Nisam mogao da verujem da neko dnevni boravak ofarba u crveno. Tu smo pronašli njegovu torbu u kojoj je bila gomila papira, a između ostalog tu su se nalazili i sudski pozivi. Goran je bio pozvan u svojstvu svedoka za krivično delo koje se vodilo protiv jednog mladića, takođe građevinskog radnika, a delo je pokušaj ubistva. Goran je trebao kao svedok da bude prisutan i trebao je da se pojavi na tom suđenju koje je bilo zakazano za oktobar. Međutim, sudbina je odredila da ovaj čovek u stvari bude predmet jedne čudne, misteriozne smrti i naravno nije se pojavio na istom. U potrazi za istinom, brat se je poneo sa sobom jedan komad Goranove garderobe koji je uzet iz njegove kuće. Pa ne, da vidim da je što traži. Ja nisam pobornik nekih magijskih rituala i vidovitosti, ali recimo u razvijenim zemljama, posebno u Sjedinjenim državama, je sasvim normalno da se vidoviti ljudi uključe u potragu za nestalim licima. Gledam šta rade Amerikanci i pokušavam da neke njihove metode primenim i kod nas. Otišao je u istočnu Srbiju, u jedno zabačeno selo, gde mu je jedan vidoviti čovek ispričao šta on vidi kad je Goran u pitanju. Zbog diskrecije, identitet ovog gospodina mora ostati skriven. Došao sam kod vas da mi pokažete sudbinu jednog čoveka, on više nije među živima. On je bio građevinac i ja sam poneo neke njegove odevne predmete i slike, da biste mi nešto rekli o njegovoj sudbini, šta ga je u stvari zapravo zadesilo. E sad, vi ste rekli da nećete da se snimate, ali ja bih samo da snimim vaše ruke da bi to bilo autentičnije, jer ljudi neće da veruju ako i vi niste na snimku. Može da neka malo vidi nam, to napravit ću. Ne, to ide na našem YouTube kanalu i to će biti emitovano u sklopu naše emisije koja se emituje u vezi nestanka ovog čoveka. To je majica, sada ću vam dati i fotografije koje su uzete od njegove porodice. Izvolite. Dovoljno. Evo da se lepo vidi. Ovi vera, ovdje psa, vina, ovi mešano njegov život. Žale se, 2 puta se već žale, dok nije kao nestao, da već ima nek problem ili se loša, da se čudno ponašao. Ako me tu, kad ste vi to ispitivali, sigurno ste čuli za to.
da se žalio, da mu nešto ne ide kako treba i da kao mora negdje da ide. Ali to kao bi reći da mora on da ide. A on to ne mora da ide, nego već je bio pritisnut u, što kaže, u vonaku. Imao problema sa šećerom on i sa bušenjem, jako se bavio s njim zato što zašto je kako se bavio. 3 braka imao, ne mora braka, 3 veze jak imao. Stojimo 2 dece. Ako nema decu, prevodimo decu, 2 dece. Negdje se neka deca tu sakrivaju ili možda vi ne znate o tome, ima 2 dece koje su uvezane za njega. On ima 1 ćerku i unuku. Pa eto, možda to. Ali čeka se mnogo brine o Alplašene. Slađa sneža, suze praje problem. Ne daju da se otvori. Tu čerku i to unuče treba malo da skonekta. Što? Zato što sam nameračili, nešto se čerka bunila. Poslije njegove smrti, nešto se pobunila, ja ću to da nađem te i keko. Rekao mi što onako iz žalosti, tuge. I to neko iz tih koji su to već počinili, sad to neko to načuo i onda kod bi oni trebali da budu malo sklonjeni. Neki 300 evra se ne dela tu kuk. To nije velika količina novca, koliko ga neko osuđuju, misli da je to mnogo više. Ali nije sve izdao tamo nekako ucenjivo. Otišao se neko veliko tajno i tu. Zašto se dvojka pavlja? Da li 2 mjeseca, jer 2 godine imao nešto tajajući. Bio je 2 godine u zatvoru. Tu je jedna žena iz zatvora tada mu pomogla. Interesantno žena zatvora. Ono nije smela ili se nije mu se dalo. Austrija vede s tim. Kako? Austrija. To je pobegnuo, nije mu to uspao. Imao ljudi, ali samo ga lagori, mnogo verovali. Ovaj auto nije bio njegov, iako mislili njegov. Da, nije, on ne zna da vozi. Nije znao. Nije znao, samo je motor vozio. Motor je 3 put pao, mogo da strada, ali čuvari ganju, ima jaki anđel je rođen. Rođen je na Božić. I da je nek praznik i čudi me da, mislim, baš bi se ne poklapa sa tim moje vizijama, da njega nemaju živno. Na kraju kuka se predao, greje se levo desno na miškutu, ovo se borio. I ne vidim ga slabićem. Pa nije bio slabić. Ne, pa ne vidim ga slabićem. Ne. A nije se on ubio zlo, i to ne vidim ubijstvo da se on ubio. Jako vi znate, tu možda pričati da zašto se on ubijstvo. Ne, nije. A imao mnogo loš život, loše detinjstvo, loš ovako, što kaže to, pa je ušao posao u zabranjene poslove. Nije samo zidar. Koji zidar on bio? Vi kažete bio zidar. Pa jeste, uglavnom. Ali nije, bavio se ovim prvim radnjima. Pa možda za nekog. Ali njega su koristili za takve stvari. Možda je nešto zloupotrebljavan, inače nije on bio taj. Ne. Nije. Vidi se po faci, po pogledu se vidi da mučna duša na neki način. Jer on se ne plašio, ne se plašio, a on što kaže, otišao od neke gluposti, pao na što kaže, neke glupe fore. Čak ni taj na koji način su ga ubili, jer ubiven, to nije bio odnos smrtonostan. Ne vidim da je odmah umro. I tu se borio, ali ne, ja ga ne vidim među mrtvima, nažalost. Isto to tako, mislim, da kažem sam, da to ne vidim. On se javlja, njegova duša se javlja, samo znate. Ali vi su došli za takvu stvar, ja znam, moram pričati mi to. Naravno, pa pričajte. Javlja se njegova duša, neko nema mira, ko to baš to počinio. Da nema mira zba ušenje, ima neke, to je strašno što je sad doživao taj čovjek. A to je jedan čovjek. 3 su bili kako jedan. A taj prvi čovjek što ste ga pomenuli? Nije htao namjerno da ga kao ubije, nego samo da ga malo premate, ga uplaši. I tu ga mučki neko koga poznao dobro, što je to mnogo strašno. A ko su te osobe? Vidite li imena? Na M. Ne mogu da uđem u ime. To su strašno. Ali poznavao je on jednog od njih. To dobro ga poznavao. Miloš Mirko Milan. To na M što vam se javlja, da nije možda Mađar? Možda. Ne mogu da uđem u ime, da. I romski nacionalnost ima otac i sin je mnogo gore da. Opišite mi tog oca i sina. A ima zdravstven problem, strašno. Jako mlad. Kao se u njemu ili ga neko bio toliko i ga neko negdje bio. Pa on se sad to, te njegove frustracije, sad isklavio na drugi. Ima problema baš sa bešikom, ima problema sa naukama. Otac ima ože veliki na leđima. Neko je to da ga isko sapje da beo. A ima je zašto pojavlja Austrija, meni imao u Austriji. Trebali su tamo da transport. A u mraku vidim, ne je što u mraku što mrtvo, nego što u mraku, da li to bio podrum, da li to bilo neka prostorija gdje su to oni njega čuvali. Ali traže pomoć. Ali preko koga vidim traže pomoć.
Vragali su ga, od te trojice lakari, da ništa ti ne brini, doći će pomoć. Mi ćemo da ti se sedi, sve da kažeš to, i da uradiš to. A što? Što su ga ubili? Nisu zbog para, što najgore, nisu zbog para. Ovo nije on mogu da ima toliko džak para. Nego su hteli da koriste njega, da preko njega neke stvari uraden strašno. Jer su ovim tako njima dao, a on to može vratiti. A ko je tu glavni od te trojice? Neko ga zovu Robert, a nije Robert, Rob je... A ovaj jedan htio da se povuče iz te grupe, mu nije smelo to da naravno. Robert znači? Robert je iz jednog velikog klana i kao htio da se izvuče, pa sad hoće da osnuje svoj klan. A za mrežu ne može, to oni su jači od njega. I htio nekog da uvuče, ali mnogo je mali kapacitet ima za tako nešto. Robert, da, vozi crveni auto, jedno vreme možda na mjestu Perdok, kao preznatno za slučaj, možda ranije, doći se za Srbiju. To te spaslo, on to nije znao da to spašao. Crvena boja, znate sveći, znači ne može skajati, to nekad ti nisi. Misli da vozi Porsche, pa se prešao tu za njega, uzeo neki pogrešan Porsche. Mislim, sad otvaram neku priču, sad i meni se sliki, sad pojavi, ničo. Uzeo neki Porsche, tu mogu da zgrana glavu. To ne je vezano za ovaj slučaj. A za šta je vezan taj klan što ste pomenuli malo pre? Pa za narkotike, čak i za zlato. Zlato, pologe zlata su. Sad ja vam pitate me svašta vidim da... Možda je on trebalo nešto da čuva. Da, on je bio žrtva, kao god su krene. A da on sluši, njima da završava poslove. I još je neki Goran umešan, Goran. Ali taj Goran mu govore da se skloni. On se zvao Goran. Dobro, znači, a za Roberta, znači da znate da je taj bio spreman na sve, ali više se pravio, nego što je on imao smisla da tako nešto. To su opasne stvari. A jel vidite kako su ga ubili? Mučili ga. I vidio sam mučili, a ja sam mislio da se izdođe. Ovo počeo da mu, sad da je zavolao Roma ruke, sad to mislim, baš se šiljao nad njim. Zato što nije tam da kaže sve što. Video što nismo da vidio. Bilo čak je silovao, strašno. A koga je silovao? Ali nisu od ove trojice. Neko koga su izmakli. Zato treba se preda. On bio i ponišen, i slavni, i sve to, i onda uništen. On je trebao da pričuti na nešto što je video. Pa sam mu nešto rekao, pa dobro, pa šta je to? Samo da pita šta je to i odmah i tako počeo. Da. A ovdje je bez vezu. Ovdje se sam pronašao da nije trebao se pojaviti, da bude tu. Žesto samo se pojavio bez veze. Tako, i oni ga odmah, ajde, to. Nešto je počeo da radi za njih. Nije baš bio miran. Dok je vidio da ulazi u opasnu crveno, tu je počeo se pronašati čap. A gdje je ubijen, ako možete nekako da vidite? U tu našu prostoriju, ali blizu neke šume. Ima tu blizu drveće, neko sad da je to možda ovako naša šuma u pitanju. Šuma, A šta vidite još? Ima i groblje tu, a ima i groblje, možda ima tu nešto zakupano dete. Saša se drža, ima i pust ima zatvoren bunar. Pa to sigurno da ima. Interesantno da neko iz ulice ne čačkao napravljeno ubistvo. Zato to je sad učeno. Rekao, zato je to biti nešto, da li si vi kao detektiv, sve švekliš? Ne vodim ja istragu. Mi jednostavno radimo emisiju koja treba da pokaže sudbinu jednog običnog čoveka. Običan čovjek koji je upao u kanter loših prevaranata, loših ljudi, ne svoj voljom, ljudi koji se bave prvim radima i koji su njega uključili u takvu vrstu. Uključili, ali on se nije dao. Za uzad, on je dao svoju glavu, ali u teškim mukama. Bukvalno je dao glavu. U želji da zaradi novac, da dođe do neke egzistencije, on je upao u ne svoje volje, upao u ruke pomoćnika. A ko je njegov ubica? Vidite li bar jedno slovo? Na B. Na B? Bojan Boban ili nadimak Baja. A jel vidite kako izgleda taj na B? Krupna osoba koji da više debela. Krupna osoba koja to naredno nije on izvršio ubistvo. Ubistvo izvrši nekog ima nadimak. A nadimak? Koji nadimak? Vuk. Nije veze Vuk sa tim. Ali su tu zaprivede ličnosti, zato ne mogu da i vidi. One su iz scenke radile, a ovi su ova trojica.
taj Robert i ovo, oni su bili ti koji su izvršavali taj naredbe od tih. Neće ne da prođe doma. Žao sam se neka. On pošao u svijet da zadnje za čerku i za unuku i na kraju za sebe, da je napravi neku kućicu, jednu kućicu, nije završio i to vidim. I onda upao u ruke neku kućicu, da ti nismo da budeš, to ti nismo da vidiš, to ti nismo. Pa čekaj, tu sam se zadesio, šta sad, pustite. On je žrtvom te priče. I nije sahranjen kako treba. Ima nešto što mislim se ne sviđa to na sahrani. Nije mu sahranjena glava. Pa je, ja. On je sahranjen bez glave. Glavu nisu dobili od sudske medicine i razmišljali su njegovi da pokrenu tužbu. Ne sve da čačka i ne sudske medicine zbog imaju od ovih jakih. Oni tu su sa tim njihovim nožima, šta već ja, čak može da veli sektira satara, šta već rade. Ne znam, ali je bio jedan silovan. Strašno, svašta su mu rade. Ali nisu ta trojica bilo kućno silovanje, doveli su tog nekog četvrtog fakulteta. Tog na B? Zašto mi se cijela ta njegova vrke oko Vojvodine? Pa on je iz Kikinde. A da li je ubijen na tom mestu gde je nađeno telo ili na nekom drugom mestu? Na drugom. Samo zastavili telo. On se borio maksimum do kraja. I na kraju kad je stignuo to mišljenje. Tu se kao predao. Ili bio biže strpan od svega. A jel vidite tu kuću gdje su ga držali, kako ona izgleda? Ta kuća u boji nije bela. Među naranđaste neke i crvene. A je li to kuća na Osami ili ima tu još nekih kuća? Ima mnogo kuća, zato su htjeli da naprave foru. Znači, on je tu ubiven i samo su ga noću stavili ga u kola, u pjep i stavili su ga tamo na to gdje se kao naše telo. Na to mesto. Stavili su ga u kola? A kakav je to auto? Nije bezan auto. More su nađi neki malo stari auto, bi to dovezi. Da ne budu očeni. I čak nije registracija Vojvodine. Kao da ovam iz ovog dela Srbije ili možda bude strana registracija. Šta treba Goranova porodica da uradi da bi nekako našli neki mir? Uporna je mnogo ćerka. Uporna je ako kod površih ljudi se jada i priča. Svi ti oni pripričavaju u svoje, a on tu da služi, pa šta, koga šišaju, on je čačko tražio, ovo tražio. Nisu bezobrazni. Sad to je kod familije. Gde je glava i zašto glave? Zašto niko ne preduzima ništa? To ni boli. Pa svi ti koji su u senci, a vladaju, oni se napadaju njih. I samo pojavih mraka. Nema čerke, nema unuke, nema ništa pojavih mraka. Šta da vam kažem? Nadam se da će sve ovo pomoći oko istrage u vezi Goranove smrti i da će doprineti rešavanju ove misterije. Kao što ste i sami rekli, on je bio žrtva nekih zlih ljudi. Teško je tu biti pametan i utvrditi pravu istinu, jer istina je nekada pomalo i nedokučiva. Pogotovo kada su ovakvi slučajevi u pitanju. U međuvremenu je stigao znači i obdukcioni zapisnik koji mi je njegova porodica prosledila, koji sam ja isfotokopirao i pročitao, znači od prve strane do poslednje. Po ovom obdukcionom zapisniku Goran Đunić je bio apsolutno zdrav čovek. On nije preminuo niti od neke posebne bolesti, nije imao ni infarkt, nije imao ni moždani udar. On je bio faktički jedna izuzetno zdrava osoba. Centar za sudsku medicinu i toksikologiju po ovom nalazu kaže da Goran Đunić u svom organizmu nije imao niti u tragovima ni alkohol, niti bilo koju nedozvoljenu supstancu. Znači, ovaj čovek je bio čist, kako bi se reklo. Takođe je jako interesantno i mišljenje sudskih veštaka o uzroku smrti, koje ću ja sada pročitati. Znači, mišljenje je sledeće. U vreme vršenja obdukcije leš Đunić Gorana nalazio se u odmaklim stadijumima posmrtnih promena, po tipu truljenja, te se uzrok smrti nije mogao sa sigurnošću utvrditi. Nalaz na tkivima spoja glave i vrata ukazuje na to da je glava posmrtno odvojena.
Na telu nisu nađene mehaničke povrede koje bi svojim obimom ili lokalizacijom mogle uzeti učešća u mehanizmu umiranja. Hemijsko-toksikološkim analizama nije utvrđeno prisustvo supstanci koje bi mogle uticati na mehanizam umiranja. Po ovom nalazu, ovaj čovek, laka mu crna zemlja, bio je izuzetno zdrav čovek, ali očigledno nije imao sreće. Šta je tačno uzrokovalo smrt ovako zdravog čoveka, mogu samo i da zamislim. Ovim nalazom nije baš objašnjeno na koji način je Goran Đunić ostao bez glave. Misterija koju očigledno stručnjaci nisu u stanju da reše, bez obzira kojom se oblašću bave. Prošlo je vremena koliko je prošlo, uvek ćete tugovati za svojim bratom, to je prirodno. Da. Kako ćete pamtiti brata? Pa kao dobrog čoveka, čestitog i koji je teo da se vrati kući i eto, nešto mu se prirodno nije, nekoga je sprečio tome i ne mogu da verujem da je to on. I uvek imam neku nadu da će se pojaviti kad otvoriš kuću, ali ne mogu da verujem. Ne verujem u to. Ne ja, nego niko. Verujete li da će se saznati istina o njemu? Pa ne znam. Volela bih da se sazna, samo čisto da taj neko, ako je neko njega slučajno ubio, da zna da ima porodicu, da nije tek tako bez porodice i da ima unuku koju nije video i da treba nju da vidi i trebao je još da nas vodi zajedno na kolačiće. I na pecanje. I na pecanje, da. I Ina da nauči da peca pored njega i trebao je on još da živi i nije trebalo sve ovako da se završi. Verujete li da je on sada na nekom lepom mestu, da vozi motor ili možda peca u neku rajsku? Ja mislim da on radi, zato što je on uvek. Ja, Miško, moram da radim, da izgradim kuću kako se tebi sviđa, sve ćemo tako kako se tebi sviđa i mislim da on i sad radi. Nema noći da ga ne sanjam, nema noći da ne zaplačem i Bogu da se molim. Bio mi je jako dobar, nikad ga neću zaboraviti. Brata mog jako puno sam volao, volim i ovog mlađeg, volim i ono, nemoj da kajem ja ovog više, ali volao sam ga i takav kakav je bio, ja sam ga volao. I voleću kada god sam živ. Ja ću se truditi koliko god mogu da ostvarim njegove ciljeve, da završim tu kuću i da izgradim onakvu kuću kako je on želeo. I da u toj kući odgajaš njegove unuke. Da, i da ostvarim njegove ciljeve koje on nije uspeo da ostvari. I trudim se u tome i nadam se da ću postići sve to što sam isplanirala sad. Mislim, ne sad, ali to što je o meni govorio. Mislim da je vaš otac i na onom svetu ponosan na vas. Bez obzira na sve njegove greške u životu, on je ipak bio samo običan čovjek koji je nastradao nasilnom smrću pod još uvek nerazjašnjenim okolnostima. I mi za njega tražimo pravdu.